Dobar dan i dobrodošli, sa nama je Marija Lazić, članica Besta. Ćao. Ona će nam malo pričati o njenom iskustvu tokom studija i o tome nešto kako je pisala master i još neki detaljić. Prvo pitanje, kako si? Hvala na pitanju, veoma sam dobro. Hoću još jednom da vam se zahvalim što ste me danas pozvali i da budem tu s vama da pričam. Tako da, u suštini, ja sam super. Kako ste vi? Odlično, malo nervozno, ali odlično, na mestu. Da, i Aleksa i ja prvi put radimo intervju. Krsta je tu u pozadini da suflira, da doda nešto ako treba, pa ćemo vidjeti kako će brojiti. Okej, možeš li nas malo reći nešto o sebi, pošto nas gledalci ne znam. Dobro, moje ime je Marija Lazić, imam 24 godine, dolazim iz Renjanina. Nemam neki zvaničan nadimak, mada mi društvo zove sve samo ne po imenu, naprimjer Malena, Žaklina, Žiki, Ziki, tako. U suštini to je to, završila sam naftu i gas ovdje u Beograd, upisala master u Milanu i sad sam ovdje već 6 mjeseci i studiram u Milanu iz Renjanina zbog cijele ove situacije, ali nadam se da se vraćam brzo. Cool, cool. Kako nafta i gas pa postao ga u Milano, kako je to bio prelaz? E, pa u suštini ja sam... Kad sam trebala da razmišljam o tome koji ću faks upisati, nisam baš bila sigurna i mislim da dosta mladih srednjoškolaca u Srbiji nema tu neku kao viziju o tome šta želi da bude kad poraste. Tako da bi srednjoškolski sistem trebao da radi o nekom pružanju profesionalne orijentacije đacima. Da, nekom usmjeravanju više. Da, u suštini. Ja imam na sreću sestru koja je 15 godina starija od mene, tako da sam s njom sela i počela da pričam o tome u čemu sam ja sposobna, šta bi bilo dobro za mene i moju budućnost. Naftna industrija je dosta poznata u Zrenjaninu, mi imamo naftna polja u Vojvodini, tako da je na tu neku furu stiglo da ja bi mogla da upišem naftu i gas, pogotovo što nije baš neki najpoznatiji smjer i fakultet u Beogradu. I tako, kroz 4 godine rada ja sam se stvarno dosta zbližila sa energetskom industrijom, svidjelo mi se, ali onda sam rekla neću više baš do inženjerstva, hajde malo da bude multidisciplinarno, tako da sam upisala management energetskih resursa u Milanu. Fino, fino, majke, znači isto sam ja imao problem i dilemu kad sam ja krenuo da upišem faks, jer od početka prva godina srednje, druga godina srednje, rekao, okej, sigurno neću ništa sa matematikom, neki jezici, neko inostranstvo, posle toga je bilo, ajmo malo teologije, zanimljivo, to je tako prelaz, onako lagan bio. Pa je posle bilo farmacija, jer to je treća godina, i na kraju četvrta godina fon. Znači od početka kao, neću matematiku, četvrta godina fon, super, to je savršen put. Da. Mislim, crno, moglo bi malo da poradi na tome, ali... Dobro. Jeste, ali zavisi dosta od toga šta upišeš. Ako ćeš ti da u srednjoj školi da upišeš gimnaziju, ona naravno da te neće nešto posebno dalje usmeriti. E, pa jeste, u suštini ja sam upisala gimnaziju društveno jezički smer i ja, na primjer, posljednje dve godine nisam imala fiziku, hemiju, imala sam matematiku i moja profesorica matematika je čula da je opisao rusko-georgijski, žena se krstila. I onda rekla je, Marija, ti ćeš da upišeš to? I rekao, da. I onda kad sam upisala, imala sam 60 bodova na prijemu, odmah sam mi poslala poruku profesorice, 60 bodova, ona je bila po zonu, nemoguće, ali ja to. Vjerovatno mi proveravala posle, ali... Skidam kapu svaka čast na 60 bodova. Znači, ja sam bio opšti tip, tako da, ja sam još bio gore, imao sam svega pomalo, ništa konkretno, niti jezici, niti bilo šta, tako da, ne znam. Jeste, tebi je bilo najteže. Da, ja ovdje meni je bilo najteže, stvarno ja sam ovdje malo dete. Da. Bila si na faksu, jesi radila si nešto sigurno sa strane organizacije neke, ISEC, BEST? BEST, u suštini, meni je prva godina faksa provela sam je samo pored knjige, tako da kažem. Nisam išla negde puno, uvek sam se trudila da sve završim u roku ili pred roku. Baš sam nekako sebi navela to da moraš da završiš sve i da je faks najbitniji i da ti je prioritet da stekneš tu diplomu. Međutim, u nekom trenutku sam baš počela da gubim živce i nekako nisam iskusila te slavne studentske dane o kome su svi pričali. I onda sam ja odlučila da istražim koje to studentske organizacije postoje i tako sam se učlanila u BEST. Doduše, prvo sam išla na BEST-ov kurs i tamo sam se super provela u Poljskoj i onda kad sam se vratila iz Poljske, učlanila sam se u lokalnu grupu Beograd. A kako izgleda taj kurs, možeš nešto više o tome? E, dakle, pre ove pandemije, pričat ću o tome, postoje BEST sezonski kursevi, znači u svakoj sezoni postoje kursevi to u cijeloj Evropi.
organizovane od strane drugih lokalnih best grupa. I one su na razne teme. Znači, ja sam mogla da odem na kurs koji je, na primjer, osnove programiranja, da nemam pojma ništa o tome, ili da uzem neki advanced kurs, temu koju već poznajem. Ja sam otišla na kurs na AGH Univerzitetu Science and Technology u Krakovu, koji je bio Renewable Energies, što je za mene imalo smisla. I meni tamo bilo super. Znači, svaki dan imate predavanja, sve zavisi kako kad, nekad manje, nekad više, i onda pored toga upoznajete grad, upoznajete nekojmo kulturu, također tu si sve vrijeme 10 dana sa ljudima iz cijele Europe. Tako da je za mene stvarno bilo jedno fenomenalno iskustvo, dobijete certifikat na kraju, malo se odvažite što se tiče engleskog jezika i jednostavno otvori vam se, nemam pojma, pogled na sve i neke druge prilike koje možete da iskoristite kasnije. Ja sam drugi put kad sam išla na besto kurs, išla u Maribor i taj kurs bio u videoprodukciji. Nekako me zanimalo me to, pa sam otišla da vidim, tako da nima baš nikakve veze s mojim fakultetom, na primjer. Pa cool, mislim, ja sam preko drugarice saznao za Best i učlanio se, bilo je kao, dođi, bit će super, možeš da piješ, možeš da radiš nešto, ako hoćeš. Pa, u suštini, baš je svuda akcenac i maju su, kad čuli za Best, vi pijete, jeste, pijemo, ali i radimo duplo više nego što pijemo, to nekako sa ostavljenom stranu. Da, tako da, prvo moje iskustvo je bilo neka motivacijen vikend, motvik, malo pijanja, bilo je alkohol, ali posle toga je dosta, pošto, jel te, ova situacija je sada samo rad. Da. Tako da, da. Ti si u ISAC-u? Da, moje iskustvo je ono bilo, ajde da kažemo, malo drugačije. Ja sam za ISAC čovjek preko drugarice koja je već bila tu godinu dana. I ona, sve vremena na vremenu, malo pomene šta se radi, da sam i jedan dan pustio da priča, onako sat vremena, rekao sam, ajde ti priči sad sve što imaš. I onda ona tako priča i ajde malo, e, imamo, ne znam, nacionalnu konferenciju, idemo svi zajedno, lokalnu, imamo konferenciju, ono, i nabedi ti ona mene i ja sam završio na kraju u ISAC-u. Ali dobro, svakako, slična bila situacija, ja sam isto u drugoj godini krenuo. Prvu godinu sam bio u fazonu, ej, tek sam krenuo, ne znam kako ću fakultet, koliko mi treba vremena, da li je strašno, da li nije strašno, da li možda se stigne. Ali onda kad sam krenuo u drugoj godini, onda sam razmišljao što se nisam učlanio u prvoj, ili što bi sam bar prošao kroz još jednu organizaciju pa da vidim kako izgleda. E, ali znaš kako, i druga godina je super, neko su učeni tek na masteru, na primjer, i onda shvati šta je propustio tokom ti 4 godine osnovnih akademskih studija, tako da bolje i drugo nego nikad. Bolje ikad nego nikad. Da. Kako ti je znanje u Bestu pomoglo što se tiče studija i mastera? E pa, što se tiče Besta, mnogo mi je pomogao u smislu nekih mekih veština, soft skills-a. Sad mnogi studenti će misliti to kliše i da soft skills nisu neki prioritet da bi ti završio fakultet ili da bi diplomirao, očitio godinu, bla, bla, bla. Ali mislim da dosta utiču na to nesvesno. U smislu, kroz Best sam naučila da upravljam svojim vremenom, da upravljam projektima, stekla neke komunikacijne, prezentacijne veštine koje mogu da pomognu na faksu ako malo razmislite bolje što se tiče usmenih ispita ili prezentacije koje držite, tako da u tom nekom smislu je super. S druge strane, Best mi je pomogao putujući kroz Evropu da upoznam jako puno ljudi koji studiraju na različitim univerzitetima i možda ne studiraju na univerzitetima u njihovoj državi, tako da kroz priču sa njima sam počela baš da razmišljam o tome i shvatila da nije zapravo toliko teško da odeš i da upišeš, samo moraš stvarno na vrijeme da kreneš i da istražiš kako treba. Pored toga imam mnogo bestovaca koji su pisali nešto u inostranstvu, pogotovo na Politehnici u Milanu, tako da su oni uvijek bili tu, ajde da kažem, da pomognu ako nešto zatreba. Tako da stvarno hvala Bestu, eto što me upoznao s tim ljudima. Da. Hashtag shameless promo. Ja isto razmišljam, pošto četvrta godina, mene čeka master, mislim, želim da upišem master, ono, da li odmah upisati posle četvrte godine ili napraviti pauzu da sedneš da radiš nešto ili... Pa eto, ja sam baš razmišljao da napravim pauzu jednu godinu dana, da krenem da radim, čisto da vidim šta je ono što me stvarno interesuje i da steknem neko iskustvo prema što krenem na master. E sad, ne znam da li to ima smisla, kako ti izgleda iz tvojeg ugla. E, pa kad si me zvao da pričam ovdje, baš sam sela da razmislim o svemu, pošto je bilo pre 2 godine, napravim neki timeline od početka do kraja. Napade panike sam imala, evo imam još uvijek sad. I u suštini, veoma je dug proces. Treba da kreneš na vrijeme ako hoćeš da
da ne radiš sve u poslednjem minuti. Što se tiče Politehnika de Milano, oni imaju dva upisna roka, u suštini novembar, decembar i januar, februar, za zimski semestar naredne godine, naravno. E sad, ja se nisam prijavila u novembru, decembru, jer tad nisam bila 100% sigurna da ću ja stvarno otići, da ću diplomirati na vreme do tog jula, tako da sam se ja prijavila u februaru. Aplikacija mi je stigla kod njih poštom poslednji dan. Ne slati poštom ništa, znači koristiti kurirsku službu, ne slati poštom. I ono, odgovor sam dobila već za jedno mjesec dana, manje od toga, da sam primljena. To mi je bilo super. Što se tiče tih dokumenta koje šaljete, znači šalje se diploma sa faks, to jest ne diploma sa faks, izvinjam se, potvrda sa faksa da možete da diplomirate do jula, znači da postoji šansa da diplomirate, ne znam, transkript ocena, treba vam CV, motivacijno pismo, treba vam preporuka sa faksa, popunjavate neku online formu o tome što želite da upišete. I suštini to je to. Ono što je problem jeste da, na primjer, oni neće čekati da bude i prvi, drugi upisni rok i onda deliti stipendije, nego naravno ko se prijavi u novembru, decembru, evo vam stipendije, pa onda čekamo ove u januaru, februaru i naravno da tad će se već smanjiti broj stipendija koje imaju, tako da moja preporuka je slati odmah prvi upisni krug, imate veću šansu da dobijete tu stipendiju što je dajete Politehniku de Milano. Ja sam upisala faks, međutim nisam dobila njihovu stipendiju. E sad, forica koja postoji, jeste da postoji stipendija koju daje italijanska regija, gde je Milano, i ta stipendija se daje samo na osnovu primanja vašeg. E sad, mi kao Srbi i kao ljudi iz Balkana, pošto ima dosta Makedonaca, Crnogoraca, dobijamo tu stipendiju jer naše primanja su dosta, dosta manje nego onima u Italiji, tako da to nam je neki backup plan u slučaju da ne dobijemo ovu stipendiju koju daje fakultet. I ta stipendija u istom iznosu kao što daje Politehnika de Milano, pokriva vam cijelu školarinu i daje vam dva puta po 2200 evra u toku godine da imate za svoje troškove. Tako da je to super i to mi je stvarno pomoglo na kraju. E sad, kada dobijete to da ste primljeni na faks, sledi, prvo treba da diplomirate na vreme, jel te? Znači, položite sve ispite u junu. Ja sam u junu položila sve ispite i poslednji ispit koji imam padnem. A nedelju dana posle toga već sam sa profesorom dogovorila da ja imam odbranu. Ja izlazim za tog ispita u šoku. Razvatite, ja nisam znala gde sam. Ja ulazim kod profesora, kod kog treba da branim diplomski, kod njega u kancelariju i ja ne mogu osjetiti njegovog imena. I on gleda u mene. Ja gledam u njega, rekao, ja sam pala ispit. I on kao, ajde diši. Rekao, ja ne mogu dišiti, ja sam pala ispit. Mislim, što ću ja sad da radim? A bukvalno sam pala ispit kod profesora koji stvarno moraš da znaš i nije sad neko ko će tamo da ti da ocenu da bi ti završio. I on kao, ajde, vrati se, idi nazad kod njega i vidi da li možeš da te govoriš da ti na neki drugi, drugi datum pre ovoga. Ja odem kod profesora, rekao, izvinjavam se, ali ja sam upala na Politehniku de Milano. Ja moram da diplomiram sljedeće nedelje. Kažu, pa što sam, kao, pa nije moj problem što ste vi već zakazali odbranu koleginice, zakazujete odbranu tek kad položite sve ispite. Rekao, pa molim vas, stvarno mi ovo jako znači. I on mi nekako, da, naprimjer, ja sam trebala petog da branim, četvrtko mi kaže dođite kod mene. A ja treba da prvo radim pismeni, pa usmeni. Znači, ako položim pismeni, radim usmeni. Ništa, pismeni je bio lak, to meni stvarno nije bio problem. Usmeni, ja dolazim na usmeni. A, da ne pričam da sam prije toga bila išla u Holandiju, jel da vidim dečka. To, jer sam ja isplanirala da ću ja od tad završiti sve ispite i tako to. I sedim tamo i kao, trudim se nešto dvrdim i on me kaže, koleginice, pa joj opet niste naučili za šest. A ja stvarno, do tad, pazi, ja stvarno do tad, uvijek sam se trudila da imam velike ocene, 8, 9, 10, držim prosek. I sad u ovom trenutku bilo mi je daj šest nebitno. Znači, ja sam bila osoba koja će da poništi osmicu da zdebetku. A u ovom trenutku bila sam daj šest. Rekao, molim vas, pitajte me bilo šta, samo da dobijem tu šest. I on je rekao, da, šest. Ja sutra dan, znači idem, trčim taj dan, daj, odštapam diplomski, da se spremim za sutra i diplomiram ti ja nekako. Jel te? E, onda kreće, nakon što diplomirate, kreće zabava sa italijanskom ambasadom. Znači, meni je to leto posle diplomiranja proteklo od jurnjave sa iz studenjaka do italijanske ambasade svaki drugi dan. Pošto oni rade, jel to, od 11 do 1 samo. Super, kao studentska služba, isto. Da, isto tako. I, u suštini, opet je to procedura, opet nova papirologija,
bukvalno jako puno stvari. Morate da tražite sa faksa ceo transkript studijskog plana ako imaju na engleskom. Ako nemaju na engleskom, onda morate da prevodite 60 strana na engleski, pa vi sad računate koliko to košta, ako je strana 1000 dinara. I onda prevodite ne znam nijakav sve gluposti, pa vam treba uverenje da imate 800, da vaši roditelji imaju 800 evra minimum platu po kući, ajde tako da kažem, pa vam treba da imate 6000 evra na vašem računu, samo vašem. Onda su to bile neke gluposti, ja sam tu izgubila živce stvarno, ali nekako sam uspela, bukvalno opet bilo u posljednjem momentu, jer je bilo prvo nedelje avgusta, ja sam 7. avgusta išla sa dečkom u Beč. Meni treba pasoš. I ja se te nedelje, opet sam se ja ponadala da će to se završiti sve na vreme, oni meni nisu dali tu vizu i na kraju su mi uzeli pasoš. Rekao, ali izvinite, molim vas, meni treba pasoš jer ja idem sledeći vikend za Austriju. I onda su mi samo poludeli su i bukvalno su mi uzeli pasoš, na istom momentu su mi isprintali vizu i vratili mi. Mislim da sam jedini slučaj koji je dobio vizu u jednom danu. Tako da je to bila baš neka procedura. Znači, krene se u novembru, pa to traje do avgusta. A da ne pričamo o tome da treba u isto vrijeme tražite stan, jer vam treba isto pozivno pismo nekog iz Italije ko će da garantuje da ćete vidjeti tamo i da budete kod njega. Tako da to samo predsudara. Znam ljude koji su išli u junu, julu, traže stan tamo da odmah prave ugovor, da bi mogli da imaju šta da donesu za ambasadu. Meni je sva sreća najbolji drugar, ali drugar koji sam živjela tamo, Italijan, tako da on za meni rekao on će živi sa mnom. Ali eto, mislim, stvarno, magična priča, mnogo magična priča. Zanima me, mislim, kad si rekla transkript ocene, traži neki prosek? E pa, u suštini, mislim da ne. Mislim, ono, ne možeš baš da budeš 6.0, ali ono nije sad neophodno da budeš 10.0, da je bitno stvarno šta si radio, da gledaju tvoj CV, da gledaju tvoje motivacijalno pismo i ono, ako se pokažeš stvarno, ja nisam imala nikakav problem, a moj prosek je bio 9.0. Mhm, pa to, cool. Ono, fino, mislim, zanimljivo mi je, ne znam da li će biti toliko meni zezancija, mislim, sa Norveškom i ne očekujem ništa manje, samo me zanima da li će biti gore nego... Ja znam, birokratija je ti najveći problem, to je jedino, to što da. Procedure i regulacije koje postoje. Jedno što znam za Norvešku, jer sam ja isto gledala, htjela sam tamo na naftu i gas, da isto moraš da imaš, na primjer, 10.000 evra na računu, pre nego što odeš, tako da, ono... Lepo, iskreno lepo. Ništa, radit ćemo godinu dana, nećemo jesti ništa, imat ćemo novce na računu. Pa to je rješenje isto. Čuo si ovu stranu, da li si još uvijek želiš da upišeš master u inostranstvu? Pa mislim da moram da radim godinu dana. Šalim se, ne, opet bih želeo da idem u inostranstvo, zato što, kažem, ono, nekako druga je stvar kad si ti potpuno u drugoj državi, od svoje porodice, od svojih prijatelja, potpuno treba da se osamostališ, ne bili funkcionisan tamo kako treba. I mislim da nekako baš da je bitna stvar, pogotovo u današnjem svijetu kada je sve nekako globalno ide, da ti moraš da znaš da komuniciraš konstantno sa ljudima, internacionalno, u krajnjoj liniji gdje god budeš radio, sigurno ćeš se čuti sa nekim ljudima u inostranstvu, preko video kola, bilo čega, moraš da znaš da se snađeš, da se opustiš, što ti pominješ meke veštine, to je isto jedan način da se one stekne. Ok, drago nam je što si došla. Hvala što ste me pozvali. Naravno, to je to. Ljudi, nastavak ove priče ćete čuti na podcastu koji će izaći u petak i možete naručiti majicu preko naše Instagram stranice.